Stavljamo temperaturu. Darko, ima iza mene temperaturu. Prva doza. Bez ikakve reakcije. U vremenu nema zadržavanja kola, nema ništa, sve u redu. Darko, ti si sledeći. Da, da. Ne, Hvala, bez alkohola i teške fizičke aktivnosti, bez sekiraciju. Gile, dođimo. Jaka. Damo ruku pored tela dole. Ja ima do 5, 1, 2, 3, 4, 5, tako kod 10, dok izbrojimo do 5, no gotovo, evo ga.